Došli smo na klip da se igramo Minecraft preživljavanje. Znači u prošloj epizodi smo našli dijamante, iskopali obsidijani. U ovoj epizodi ćemo da novo enchantujemo se idemo u nether. Prvo ćemo da enchantujemo znači ne možda malo. Neka bosu. No, a da, išao sam kopati lapis, znate da u prošloj epizodi nismo imali lapisa. Ja sam ulečio dijamantskog mača. Dobro, imam još uglje. Poslijem se da nema. Enchantujemo od lijevo. Prijeti protection. Može li dobiti još nešto? Asam protection. Čekaj, izvedimo opis. Za... Ne. Šta ti je? Šta ne te dobijem? Tekr. Evo, uzit ćemo protection. Jer da tu, kada voli... Ne možemo uzeti, nemamo 8 level. To će protection i šta ovo se dobijem? Drops, flash, protection. Krampa imaš, krampa. Efficiency, može. Malo nam toliko neće ne znači da ovo... Ovo je super tako. Kada zaspam pa idemo u nether. Kada iskavite moram da jedim. Nisi spogla? Ne. Koji izgled nam bude nekako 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 nekako. Da nije tako da je da nije da bude iskući. Neće da je dobro napravio. Nije na klin tako. Nijem flit, ali ima drevo. Ne, zapalio sam ovo slučajno. Sebe sam zapalio. Idemo u nether. When blaze, never in the počeo sam kopam kvarca, a zaboravio sam da stopilo snimanje, pa ne pitajte se da se ne pisali to zatim što bi se destravila i kvarca kako sam ih kopao. Bilo sam, prošte. Da su... Jer kada se mači inter. Ne bojte tamo.
Zašto krenem okresan je tako? Vidite kako on mene sluša fino. Evo, došao meni Đorđe. Aj, čao. Čekaj, imamo kako to ovo je ono mjesto. Ukup XP. Dobro, imam XP, ja. Sad sam baš se začarao. E. Vidiš, začarao se od ljelo. Na, na, na. Čekaj, ovo je ne. Kom, što se baci? Tam što ću baci. Aha. Čekaj, gdje mi se baci? Ne, port. Da. Ne. Da. Mislim. Mislim, jesam, ali dobro što tako. Idemo. Češ pokupiti glowstone? Pokupio sam. Aha, dobro. Čekaj, odakle sam ja došla sad. I na što je problem? Da. Da, kad kasi. Odakle sam ja došla? Pitaj, imaš kompas? Ma ima. I ovo pokazuje kad ne deportal. Nemam pojma. A ne, kompas ne radi u ne deportal. Koji ti kaže? Da tu moš sam noć. Ljudi, ovdje ćemo da završim epizodu. To je bilo to što se tiče epizode. Ako se želite, ostavite like i subscribe. Mi se vidimo sljedeće epizode. Ćao!